Yeah. Dobar dan, pozdrav, kako ste? Kako ste danas u ovom drugom delu ovog videa? Probat ćemo sada nešto da izvedemo. Ko nije pogledao prvi deo, savjetujem da to uradite na ovom gornjem desnom kliku ili možete po kanalu, a i ne morate, možete gledati i ovaj deo, ali eto, kad se ja to već napravio tako da bude... da bude u cugu, što bi rekli. Što se ovog dela tiče, jeste, tačno je, ovo je downhill, ovo je spuštanje. Nešto sam ja tu pokušao. Do ovog dela Fruške gore sve manje tragova. Tu i tamo vidim da je neko prolazio, međutim sneg je posle padao i sad je već vrlo teško motati pedale. Upadaju točkovi u sneg i ono što je zaleđeno ispod, pa su to neki valovčići, to su sad kao rupice, kao po nekom, kao da vozite recimo po razbijenim blokovima građevinskim i uz to imate posut pesak preko toga. Recimo da vam to tako dočaram, tako to izgleda. E sad, ovaj deo se tiče spuštanja i ja dobro znam tu stazu kako to let izgleda. Sada mogu samo napamet. Otprilike znam. Vidjet ćete kad dođe samo spuštanje kako to izgleda. Stavio sam jedan letnji snimak, jedan kratak isečak da se čisto podsjetimo kako ta staza izgleda kad je sve u redu i kad može da se vozi normalno. Imat ćemo ovde dva downhilla, dva spuštanja, tako da nemojte da ovo je jedan samo mali uvod, mislim možete preskočiti na taj drugi ako vam se sviđa više da ne čekate, mada mislim da su predeli vrlo lepi i ja sam se ovde dosta ispatio, ruke su mi otpale od... Nemam pojma od čega, imao sam tu torbu na leđima, imao sam dosta i stvari, pa je malo zatezala ta torba, već ovde sam osjećao dosta problema. Međutim, nastavio sam dalje. Ovde mi je bilo tako toplo da u jednom momentu mi je čak i znoj kapljao sa čela. Da li će se vidjeti na kameri, ne znam. Mada, jako mislim da je ovo jedno -4 svakako stepena. Već sam zašao dobro, duboko što bi rekli u Frušku goru, e sad ovaj deo Fruške gore, ja sam praktično prešao preko nje, znači s jedne strane kuda sam krenuo u onom prvom delu, ako ste pogledali, to je bilo sve vreme penjanje i do vrha i ovo je recimo vožnja negde po vrhu i sad se spuštam sa druge strane, znači recimo to bi bilo spuštanje ono, kada bi do kraja videa će tako i biti, do Stražilova, odnosno Sremskih Karlovaca. Inače, cela ova maršruta, prvi, drugi i treći video koji će da izađe od ove vožnje je pa nekih 32, 3, 4, 5 km, tako nešto. Manje od 30 nije sigurno, to znam. 32, 33, možda tako nešto. Ja sam se osjećao toliko iscrpljeno posle toga, kao da sam prešao, ne znam, 90 km ili 100 km po ravnom. To je baš bilo, baš je bilo naporno i moram da priznam da se nisam dobro spremio za sve to. Imam ja dosta iskustva, ali nekako sam olako to prihvatio, samo sam kao u većini tih takvih klipova samo ustao, popio kafu, nisam ni planirao, kafu sam do pola popio, palo mi na pamet da uradim ovo što vi sad vidite. Osim što sam skuvao taj čaj i neki sendvičić sam napravio i to je to. E, sad smo ovde došli do spuštanja. Ajde da vidimo kako to leti izgleda. Evo vidite. Znači, ova vožnja
je isti ovaj deo kad nema snega, kad je leto. Pogledajte kako se tu da prolazi. Vrlo zanimljivo, vrlo lepo, morate priznati. I interesantno. E sad, kako će to da izgleda sada ovde? Ajde da vidimo. Doja. Oh, kanal. Eto, tako je to prošlo, ovaj deo spuštanja, bit će toga još, da vidimo mi kako to sve izgleda, da vidimo kako to sve izgleda sada, kad se uspori snimak. Eto, vrlo lepo, morate da priznate da je ovde, kao što sam i rekao u onom prvom klipu, uključene su sve discipline, imate padobranstvo, ovo je bio jedan deo padobranstva, slobodni pad. Imate razne figure, možete da izvedete, možete da pojačate tempo, da smanjite, imate letenje, pešačenje, trčanje, bežanje u divljači nisam imao. Tako da, vrlo interesantan sport i prolazak ovaj deo puta. Nije mi se naravno ništa dogodilo, to su ti valovi, evo ja sad ću pokušati da izađem iz tih valova nekako. Znači jako su duboki, oni mogu imati, kažem, 30-40 cm. Ma, nisam nikad merio, ali kad uđem u to i deluje mi nekad kao da mi ceo točak u tim valovima. Znači leti, ne daj Bože da tuda, da se zaletiš i da uletiš u to, nema šanse da ćeš izaći. O zimi da ne govorim, naravno. Ja sam ovde mnogo sporije vozio nego inače. Mogao sam da proletim i brže, ali zašto da padam 20 puta. Tako da nastavljamo dalje. Sve je ovo neka vrsta spuštanja. Sneg je dosta dubok na ovim delovima. I znate već kako to izgleda kada naletite na dubok sneg, ne možete ni da upravljate kako treba, ne možete ništa. Oh. E, tragova sve manje. E, tako da ne bih ja vas puno zamarao, što bi rekli pala mudio. Vidite sve u priloženom snimku. Ali hajde, ipak ne bih to bio ja da vam ne pružim neki savet.
Neki kažu, to već je ušlo u neku floskulu ili svakodnevnicu, oslobođena vožnja. Svako može to da razume na svoj način. Ja to ovako gledam. Dakle, ovo je bukvalno oslobođeno svega i svačega. Znači, ovo je vozi koliko god možeš. Ovde je baš dubok sneg i znam da je sa desne strane uvala, odnosno kanal. Ali je jedva da neki tragova tu uopšte ima. Kočnice škripe zato što su se ovlažile jednostavno od vode i vlage, kao i na kolima kad se desi, znate već. E, tako je, to je taj drugi pad. Nisam baš napravio salto, mada ne možete više, ni koncentracija vam opada jer ovo već traje. Ništa se, hvala Bogu, nije dogodilo. Tako da možemo slobodno nastaviti dalje. Najgore što može da vam se ovde dogodi, osim da polomite vrat ili bajs, je da vam u stvari pukne guma. E, to je nešto što baš ne bih voleo da mi se dogodi sada ili ovakvim vožnjama, zato što naravno da imam rezervnu gumu, nekad nosim i dve, imam i pumpu, sve to ne traje toliko dugo, međutim, kao što vidite, sneg je, vi ne možete u zimskim rukavicama da promenite gumu, znači morate imati ili ovakve sa golim prstima ili čak da skinete skroz rukavice i oduzet će vam to dosta vremena. Nije ni to problem, ali to vreme, ja sam ovde već mokar. I to ne da sam mokar, nego uveliko sve te majice na meni, one su svakako mokre. Šta god da nosite, bilo kakvu biciklističku opremu ili nešto, zima je u pitanju. Znači, nije leto da imate one majice koje se brzo suše, ovde ne možda se osuši, možete imati nekoliko stvari na sebi. Znači, to bi moglo da bude stvarno veliki problem. Jer, dok ja sad skinem tu gumu, to je sve hladno, metal, guma, vi to dodirujete non stop, još uvek ste vi ugrejani, ali prva dva minuta, tri, gotovo je, već prsti počinju da vam se hlade. I taj ceo postupak ne mora da traje dugo zamene guma, ali može jedno 5 minuta, može 10 minuta da traje, to sasvim dovoljno da se vi onako fino propisno ohladite dok vi tu gumu doduvate. E sad, koliko će vremena trajati, ja duvam na između 3-4 bara, ovde sam malo izduvao baš zbog leda i snega. Ali to bi mi bio problem, sigurno da bi se dosta oladio i posle bi mi trebalo mnogo da se ponovo ugrem, obzirom da je ovo spuštanje sve, ceo ovaj video u stvari spuštanje traje već koliko i traje će još jedno 15 minuta. Ovde slobodno mogu da kažem da vi u stvari letite. Zašto? Ne sedite na biciklu, težina vam nije ni na prednjem ni na zadnjem točku. Gledate da ste nekako ravnomerno težinom raspoređeni po bajsu i morate da pratite kuda vas bajs vuče. Znači, nema opiranja. Ovde bukvalno kuda vas bajs, kao da ste u čamcu, recimo, i neka bujica vas gura. Nema tu puno otpora, ne možete se odupreti zato što ima i valova i sila, nizbrdo je i sve ostalo, brzina. Znači, poenta je samo pratite kuda vas bajs i inercija gura. Nemojte pokušavati da pobedite sve to, teško da ćete moći. Pokušajte da
jednostavno napravite iz te situacije kako sletite ili kako se kako vas put vodi, pokušajte najbolje što možete da odignete, na primjer, prednji točak ili zadnji, da predvidite situaciju koja možda se desi. Ali ja predlažem, nemojte se odupirati i pokušavati da ispravite inerciju ili položaj svog tela u krivini ili nešto slično. Pustite bajs, neka ide kuda treba, malo probajte to da nivelišete, da izvučete najbolje što možete. Evo vidite kako to let izgleda, isti ovaj put. Moram da priznam da su boje malo lepše kad je leto. Mada imaju ovo svoje čari. Dakle, ovde već neka kola su prolazila. Ima tu već par kućica. E sad, kuda voziti? Klizi, ne mogu da vas lažem. Ovaj deo dosta klizi. Poenta je što idete brže, to ćete bolje proći. Znači, bez kočenja i bez krivina. Uvek može neki val da se desi, opet od automobila, recimo. Ali probajte to da preskočite ili nešto. Ako vam proklizi prednji točak, istog trenutka stisnete i zadnji, da se malo ispravite. Šta bih vam dalje rekao? Inače, pogled je ovde predivan. Valjda to ima veze i sa pritiskom i čistinom vazduha. I napravio sam jednu greškicu koju sam davno, davno napravio. Voda se zaledila. Nije u potpunosti, ali svakako ne može da curi kako sam ja to zamislio. Tako da sam morao da otvorim i voda je ledena. Trebao sam je nekoj torbi držati. Ne u nekoj, nego u torbi koju imam na leđima. Ali eto, nisam očekivao, mislim, meni je toplo i onda je sve okolo toplo. Međutim, nije sve to oko vas i sve ti instrumenti i kamera i sve se to hladi i oni ne mogu da se zagreju. Vama je toplo. Dobro, nastavljamo sada ono spuštanje prema Stražilovu. I to će biti isto interesantno, zato što, kažem opet, taj put kada je suvo, kada je leto, je dosta zabavan za spuštanje. U početku baš je dobra nizbrdica, skoro pa ekstremna. I ja ću tuda sada da se spustim. Nemam pojma da li je iko prošao tuda, da li ima tragova. Ja pamtim tu i tamo kako ta staza izgleda i korenje i sve ostalo. Ali ipak situacija je sada mnogo, mnogo, mnogo drastičnija. Sad ćete vidjeti koliko ovaj deo puta klizi. Ja ću sad da zakočim i skroz zastanem da bi skrenuo desno. I samo što nisam pao. Sa dva na sat. Eto, vidite. Znači, toliko u stvari klizi ta podloga koju sam ja malo prejurio, nisam ni bio svestan. E, počinjamo sada ovaj ekstremni spust. Ali mislim da bi najbolje bilo da pustimo ovaj deo puta letnji. Da vidimo kako to u stvari leti izgleda, ovaj isti put, sa ove iste tačke. Dakle, vrlo zanimljivo. I ja sad to treba isto ovde da pokušam. Pa ajde da vidimo kako to izgleda. Zajbano.
Dobro, mislim da bi to bilo to. Sve vreme takođe spuštanje sada dalje do Stražilova, bukvalno dole. Nije ništa tako jako strašno, najgore je prošlo. Naravno, ja sam mogao da proletim u vuda, ali već mi je bajs dosta i od blata i od snega i menjači. I ja takođe, pa ne moram baš da prolećem tamo gde mogu ovako da proguram. Što se mene tiče, ja sam već zadovoljan, dosta toga sam uradio. Ovaj deo puta, inače, uvek je ovde svežije i hladnije nego bilo gde na Fruškoj gori, po mom iskustvu, zato što tu desno, sa desne strane, je neki potok. Ako neko zna kakav je to potok i kako se zove, dakle, izvire i gde ide, neka napiše. Tu je nekako uvek svežije i vlažnije dosta, tako da ovde, pored snega i leda, ima i blata čak dole, ne uvek, ali ima. Ovde se ponovo pojavljuju tragovi, jer šetači dođu do Stražilova i idu uzbrdo, pa se vraćaju nazad pešači ljudi. Neki ću čak i sresti ovde u slučaju misli. Eto, prošli smo prvi deo, gde su oni usponi, gde sam se i nagurao i na vozu i sve ostalo. Ovo je drugi deo spuštanja i sledi nam treći deo, koji će da izađe opet kao i ovaj posle par dana, sa dva dana, ajde kažemo. I time ćemo zakružiti ovaj jedan serijal po snegu i Fruškoj gori. Šta ja znam, ja sam sam krenuo, ja sam inače lud. Tako da ja obožavam ove stvari. Iskren da vam budem, sad ako neko u glavi ko ovo gleda ili možda nije stigao do ovde, ali će ipak postaviti pitanje o nekoj budućnosti u komentaru, a šta da ti se nešto dogodilo? Moja majka kad je čula da ću ja da uopšte ovo uradim i posle kad se samo neke segmente pustio kao i mojim ukućanima, naravno, komentar je bio kretenu, šta da si pao i tako dalje. Iskreno, duboko u sebi, ja ne znam kako je bila definicija avanturiste. Da mi se bilo šta dogodilo od ovoga. Ne daj Bože da sam se nešto izlomio posebno ili da sam pao i tako dalje. Znači, ljudi ne prolaze ovuda jako retko. Ovo je već kraj dana, pitanje da li će neko proći. U tom momentu ja nemam mogućnost da pozivam. Imam telefon, mobilni naravno, ali ne mogu da pozivam iz XY razloga. Mogu ona 112, ako to uopšte u funkciji. Ta neka vrsta preživljavanja. Meni se to jako dopada. Tako da ne gledam ja to s te strane šta ako mi se nešto desi. Pa dobro, ako mi se nešto desi, ostaću u snegu, u nekoj rupi i gledat ću da preživim i to je sve... To je sve neki užitak za sebe, ne znam, verovatno ja nisam baš normalan. Možda sam za legiju stranac ili za neki logor, sve to stoji. Tako da eto, ako budete slučajno pisali to u komentarima, nikad ja to ne gledam sa te strane, šta ako se nešto desi. Ja sam spreman da se desi svašta i poznajem sebe. Ako preživim, preživeću, ako ne preživim, nema veze. Mislim, nije ovo tako strašno, ne može da se preživi, postoji gore situacije. Ali eto, toliko o tome. Dakle, idemo, pa šta bude, bit će, nema veze. Ne možemo svi živeti u nekom zatvorenom kavezu i biti srećni zato što u tom kaveščiću imamo sve što nam treba i ne pada na napamet. Mislim, možemo živeti, velika većina ljudi tako živi. Ali probajte da ostavite telefon kod kuće, recimo. Probajte da ostavite novčanik, demelična karta gde su vam kreditne kartice ili šta god novac, ostavite sve kod kuće i napravite šetnju, krug, dva oko svog kvarta gde živite, vidjet ćete koliko ćete se osjećati slobodnije. Bukvalno pravu slobodu možete da osjetite. Znači, nemojte ništa lično da nosite. Uzmite sebe i hodajte. Kamo li ovako nešto probati u nekoj divljini, tada ćete tek osjetiti onu pravu slobodu. Ne ovo što nam govore preko TV-a i preko medija da smo mi svi slobodni, da smo... Nismo slobodni, ostavite sve. Nesite malu flašicu vode i krenite negde kuda vam nije do sad padalo na pamet. U neki drugi deo grada, u neki drugi deo reona gde živite. Evo, ja sam izabrao Frušku goru i jako sam se osjećao zadovoljno.
I tokom ove vožnje posle toga jeste hladno, jeste sve to ima svoje, ali mora da bude malo naporno, mora da bude i opterećenje da bi sve to imalo neku svoju draž i neku svoje narodski rečeno veselje. Svakako, ko nije spreman ili ne zna kako da se spremi za ovo, ko nema ispravan bajs, polu ispravan, nemojte kretati na ovakve avanture, ponesite sa sobom obavezno rezervnu gumu, ja imam i neku malu torbicu sa salatom, može nešto se podesi, se nešto sredi. Recimo zadnje svetlo u trećem klipu ćete videti koje sam montirao, nisam mogao da nađem onaj prečišćivač, pa se setio da imam neke gumice, nekih sendviča i to sam onda time se prečistio zadnje svetlo, znači uopšte ne bi imao palo i mrak. Tako da budite pripremljeni, naoružajte se svime što možete da ponesete i najbolje bi bilo da krenete sa nekim. U nekoj grupi, ne ovako divljački kao ja. Dobro, za ovaj klip to je to. Budite u pripravnosti jer izlazi i treći deo. Pozdrav!